pa i si lezi. Ako se vratiš, ispršćeš glupa. Ako ti srce... Ali neka radiš ono što hoće. Ako ti srce kaže da ideš, onda idi. Da. Boli te kure. A gde me srce dovelo? Evo ovde. U fušion. Da, ne nego u zadrugu. Da sam slušala svoj razum i mozak, ne bih bila u toj vezi 4 godine, ne bih došla ovde da prebolim tog momka. I ne bih se zaljubila u Filipu. Da razumem da ne? Radi ono što osjećaš i to je to. Ja smatram da Ana i dalje ima emocije prema bivšem momku. Majke, ne zezam se, ne zezam se. Po čemu si to shvatila? Pa Isus Hrist došao da me prosvetli, jebom. Vidim po njoj. Malo bilici sam jedno 10-12 godina starija od tebe. A po čemu? Zbog toga te pitam jer pa nemam šta... Pa malo mi jeste teško. Zato što... Vidim po njoj, bote, šta je stalo? Da ti je teško zbog bivšeg dečka za ljubila se. Ne. Malo mi je teško zbog tih stvari koje mi radi napolju. I dalje nisam toga svesna. Joj, kako sam tad pala u depresiju, vi niste svesni. Šta? Što? Ja nju ništa ne razumijem. Nebitno je. Aha. Za ovo sve, sad, što se dešava, razumiješ? Kad? Zašto? Pre 20 dana, sad će mjesec dana u tome. Ko je koga? Više da, volim me, znaš. Nisam, da, ja njega, da, jesam ja njega. Ovaj, tad sam jedno 5 dana tako pala u depresiju. Jer nisam mogla da se pomirim sa činjenicom da osoba s kojom sam ja živela 4 godine, da stvarno... Ja znam, razumeš, kogod da uđe meni daje takve informacije. Ali sam ja skoro svesna toga, nisam i dan danas. Ne. Saslušanje. Možda nećeš, da. Advokat mi je rekao da ima previše dokaza da će ona baš biti haotično po njega. A rekao mi je Dino da pre nego što je ušao, on je bio u karantinu, ne znam, 2 dana i ta 2 dana je imao telefon da se ovaj i dalje oglašava. On 5 mjeseci pričao meni, pa šta imaš više da ispričaš jednu mamu? I sad pitanje u Amidžiju mi je bilo postavljeno, Filip, ne, car ili Nikola? Da li ti je bilo tako teško? S Nikolom sam već bila u propasti, jako je, s ovim nisam baš u jakoj, bila sam samo u maloj patnici. Neću da ispadam glupo, to je to. Radim to kako ti misli, inače bih ja slušala sebe.